jsem oprala. Castle. What? Jasně. Subscribeujte se i uključite ono zvonce pored subscribe dugmeta da vam izađe svaki put kada ja postavim novi video. Danas vam snimam moj night routine. Inače, danas je petak, a meni night routine nije inače ovakav, ali kao, danas nisam imala trening uveče. Da, danas će biti malo opuštenije. Pošto danas nisam uradila, nisam imala trening, moram da uradim kao neko istezanje ili neke vežbe. Ali prvo moram ovo da pospremim. Prije. Ovako postajem više. Čekaj da isprobam nešto. Ovo je balanser. Ja imam baš slabe zglobove. Ja svaki dan moram da radim ravnotežu na njemu da bi ojačala zglobove. Istezanja. Sad je vreme da se izmasiram. This one. My favorite. Ovo mi je omiljeni. Wingy. Tipsy. Lajte na redu. Pošto sutra ujutru imam jako ranu ujutru trening, moram da spremim tortu u trening. I ovo. Ovo. Kad te opali po glavi ili po prstima, pogotovo na nogama. Mene jednom ovako upio. Nisam velike visine i ovako. Da opalim. Štitnici. Sada. Lopta. Ona. Rekvizit. Rekvizit je jednostavno. Nju pumpa. Ja ovo moram da ispumpam malo. Lopta. Pumpica. Ona. Tači. Tači. Sad u kupatilo i ja idem da perem kosu tako da napoljem. Ja sam oprala kosu. Stavila sam ovo na glavu dok mi se malo ne prosuši. Ja sad idem da popijem čaj i da lajkujem vaše komentare na YouTube. Bye. Kupovanički čaj. Лайкаем комментарий на YouTube. Спал, Миша.
Ja imam jako osjetljivu kožu, pogotovo zato što mi na takmičenjima, vjerovatno ste vidjeli po nekim slikama ili nekim videima, moramo da se šminkamo i to meni, znači, za lice mi jako šteti. I onda ja umažem. Inače, ne podnosim šminku. Krema sa olejom. Pup, pup, pup. Balzam, balzam za opranu kosu, ali ne mora da se ispira posle toga. Za raščišljavanje, meni mnogo pomože. Otvoren. Stavim samo na krajeve, zato što moja kosa se užasno mrsi. Ja ne mogu da je očešljam od gumica i ovih šnalica i veziva. Šta ovo je? Najviše mrzim. I ne volim da začešem. Konačno sam završila. Gotovo je. Vidimo se za nekoliko dana. Napokon krevet. Za ovaj video, lajkujte, subscribeujte se, laku noć. Laku noć.